Moderna galerija Valjevo večeras priređuje koncert Vasilise Atanackovića Letnje serenade. Oni koji dođu ispred gradske galerije na trg Vojvode Mišića imaće priliku da čuju njen izvanredan glas, a čućemo od nje nešto više o repertoaru koji je pripremljen upravo za večeras. Iskoristit ćemo priliku da popričamo sa njom upravo njenoj dosadašnjoj impozantnoj karijeri, moram tako da kažem. A iskoristit ćemo ovu priliku i da čujemo šta je to Moderna galerija Valjevo pripremila za ovogodišnji Valjevski letnji festival. Zbog toga je sa nama u studiju i vd direktora Moderne galerije Valjevo Marija Đurića i Vasilisa kao specijalni gost, mogu li tako da kažem. Dobro jutro, dame, i dobrodošle. Dobro jutro i bolje te našle. Hvala. Lep povod da se vidimo, meni je izuzetno zadovoljstvo što imam priliku da ugostim Vasilisu, a na početku i hvala Modernoj galeriji Valjevo koja je upriličila zapravo njeno gostovanje i njen nastup u našem gradu, i volela bih da krenem upravo od večerašnjeg koncerta, dakle od 20 sati, šta možemo da očekujemo? Pa, ima, kako se kaže, nešto za svakoga. Imamo od Puccinija do Rahmanjinova do francuskih i italijanskih šansona i poznate pesme kao Sole Mio, tako da nije baš najozbiljnija, najteža operska muzika, tako da svako može da nađe nešto što voli. Biće za svakog po nešto i nećeš biti sama na sceni, imaćeš i gošće tu i klavirska pratnja, tako da dovoljno razloga da budemo sa tobom, odnosno sa svima vama upravo večeras. Možemo da čujemo i nešto o gošćima koji će biti zajedno sa tobom. Naravno, sa mnom će biti pevačica iz Šapca, Dragana Marković, jedna jako talentovana devojka. Ima izvanredan glas, jak glas, moćan glas, prava je umetnica, i meni je bilo jako bitno da ona stane sa mnom na scenu. Em što ćemo pevati zajedno i njen glas i moj glas baš ide, uklapa se lepo, uklapaju se lepo, a ona je pravi umetnik i bitno mi je bilo da Valjevo, grad Valjevo nju čuje i da vidi kakva je na sceni, kako peva, i bit će baš divno. Grad Valjevo, to je ono za što ću se uhvatiti sada. Dakle, rodom Valjevka, kakav je sad osjećaj negde pred večerašnji nastup, odnosno da li ima neke pozitivne treme pred nastup, reći ću svojom publiku? Jeste, naravno, baš mi je bitan ovaj nastup, jer otišla sam iz Valjeva sa 2,5 godine, otišli smo familijarno, porodično za Kanadu, a moj otac je rođen Valjevac i mi smo dolazili svako leto, pokušavali smo, trudili smo se da dolazimo, jer mojim roditeljima je bilo bitno jako i koreni, da znamo odakle smo. Imam dva starija brata, a ja sam tu najmlađa bila, imala 2,5 godine, i mogu da vam kažem da su oni uspeli to da zadrže, jer je meni jako, Valjevo je, ima posebno mesto u mom srcu, i kad dođem ovde imam osjećaj kao da sam opet kod kuće. Znači, ne samo da mi je Kanada dom i kuća, nego kad sam u Valjevu kao da sam svoja na svome. Da, tako i sin će imati priliku da vas jeste učinu. I sad imam sina 2 godine, presladak, to je ljubav moga života, i presrećan sam što će on biti tu baš na ovom nastupu. On je, vodila sam ga na neke probe sad kad je imao 6-7 meseci, to čisto da on čuje malo ozbiljnu muziku, ali ovo će mi biti bitno, jer smo, kao što sam rekla, tu sam svoja na svome, i on će biti tu i on će to osetiti. Rekla sam na početku da je Moderna galerija Valjevo, pod znacima navoda, krivac za ovaj večerašnji koncert. Koliko je bilo izazovno zapravo prirediti ovako nešto grad u Valjevu? I kakav je osjećaj ispred domaćina jednog ovakvog događaja? Da, ovo je bila jedna divna i prilično laka saradnja, iako izgleda malo komplikovano, s obzirom da Vasilisa živi u Kanadi. Naime, kao što mi uvek kažemo i našim sugrađanima, i volimo da čujemo za neke sugrađane koji su uspešni, koji su otišli u svet i volimo da nam predlažu, tako smo imali i ovaj put slučaj. Jedna gospođa Nada, koja je redovni posetilac Moderne galerije, nam je predložila Vasilisu da ona održi koncert u nekom periodu, i mi smo to prihvatili. Rekli smo da nam Vasilisa pošalje svoju biografiju, kao i repertoar, šta je do sada radila, da bismo videli da li to pripada Modernoj galeriji ili možda nekoj drugoj ustanovi kulture u gradu. Međutim, kada smo videli njenu biografiju, mi smo bili oduševljeni i odmah smo predložili da mi budemo organizator ovog koncerta. Prvobitna ideja je bila da to bude u okviru letnjeg festivala
festivala Tešnjarske večeri i zbog toga je izabran večerašnji datum. Međutim, zbog pomeranja datuma, opet Vasilisa je već u Srbiji i ima obavezu da se vrati u Kanadu, ispalo je da ovo bude neka lepa, možda najlepša uvertira za letnji festival i nešto što Moderna galerija može preko leta da priredi svojim sugrađanima. Sa druge strane, odlučili smo da koncert bude na polju i da bude ispred Gradske galerije, jer je Gradska galerija nova institucija, odnosno novi objekat koji pripada Narodnom muzeju, ali koji bi trebao da se oživi i koji se trudimo svi iz svih ustanove kulture da ono živi i da ljudi se naviknu i posećuju taj objekat, a kako lepše oživeti nego muziku. Počeli smo priču o koncertu i to je negde u fokusu, ali ja bih voljela da ovu priliku iskoristim i da porazgovaramo o bogatoj karijeri, zaista bogatoj karijeri, kažemo rodom Valjevka, ali umetnica iz Toronta. I dakle, kad pričamo o tome čime se sve bavite, to su i gluma i pevanje i ples, zaista ima tu dosta nekih umetničkih segmenata. Kada se rodila iskra interesovanja za umetnost? Pa, iskreno da vam kažem, sa 6 godina sam krenula da na balet i na časove glume i pevanje. Ja sam, ako može tako da se kaže, sa 6 godina sam znala da hoću s ovim da se bavim. I bilo mi je bitno da se tako iskažem kroz umetnost i na sceni. I nekako sam se pronašla tu i onda imala sam veliku podršku od roditelja i od braće, od cele familije. I to je jako bitno u tom svetu, da imate tu podršku, jer nekako to su vam krila i oni su bili tu uz mene u najtežim momentima i u najlepšim momentima i bez njih stvarno ne bi mogla da postignem sve to što sam postigla, tako da sam bila srećna da sam se pronašla tako rano, a da sam imala njih da me podržavaju. Onda taj put vas vodi na brojne poznate univerzitete, konzervatorijume i to je svakako značajan segment vaše biografije. Koliko je bilo izazovno za jednu mladu osobu da na početku zapravo tog nekog umetničkog puta, odnosno te umetničke karijere? Pa, konzervatorijumi su mi bili bitni. Prvo što mislim da sad kad sam prošla sve, da je jako bitno da umetnik prođe kroz, na primjer, i kroz konzervatorijum, akademiju, jer te oni nauče kako da se ponašaš u profesionalnom svetu. Ima dosta momenata da je, na primjer, ako zakasniš na probu, zakasniš na čas, ne učestvuješ na probi, na času, i mi smo svi imali 17-18 godina i razmišljali, jao, kako je to ekstremno, zašto do te mere, ali onda kako stariš i kako ulaziš u taj profesionalni svet tog entertainment i industrije, pogotovo na zapadu, onda shvataš da je to, da su oni morali tako da se ponašaju, da mora da bude akademija tako rigorozna, jer te stvarno pripreme za taj težak svet, i ako nemate onako, kako se kaže, ta tvrda koža, onda teško je da se, koliko god da ste talentovani, teško je da se probijete, to mora da imate baš tu žicu. I to akademija tu podržava i učite. I jako disciplinu. Jeste. Igrali ste u raznim predstavama, uključujući Šekspirova dela. Kad počinje i kako interesovanje zapravo za teatar? Pa, za teatar je rani, mnogo, do duše iz početka, znači mnogo ranije pre opere, Šekspir i teatar i pozorište, to mi je nekako, da kažem, bila prva ljubav, ali tu je krenulo, to je kao tinejdžer i sve, i onda sam htela da audiciju za akademiju i tu je sve to krenulo, a na fakultetu sam tek pronašla taj svoj, da kažem, operski glas. I to je krenulo tad i jedno se nekako ulivalo u drugo i to ne bi moglo jedno bez drugog. To je meni nekako, to sve zajedno ide, i gluma, i balet, i pevanje, i mislim da to treba tako da ide da bi bio kompletan umetnik. Jer ne mogu da stanem na scenu da kažem kao operska pevačica i da sad ja samo pevam i da vi slušate moj glas. To je lepo, ali mora da ima taj dodatni deo da razumem tekst, da vi osetite taj tekst, pogotovo što pevam na italijanskom, nemačkom, francuskom. To treba da se prenese publici, a to ne može samo ako da kažem, eto, ja sam operska pevačica i samo se fokusiram na taj trening. Znači, to meni ide jedno uz drugo. Da, ide jedno uz drugo, prepliće se na neki način, ali koliko je teško uskladiti te dve umetnosti i biti paralelno i u jednoj i u drugoj. I, ajde da kažem, koja je vama bliža, odnosno gde možete da kažete da ste više na svom terenu? Pa, da vam kažem, najviše sam na svom terenu
kao operska pevačica, jer tu sam se našla, tu se sve tu ušlo nekako. Ja najviše volim scensku glumu i teatar i pozorište, jer je tu i uživa energija, uživa publika, osjećaš energiju od publike, a nekako i najdramatičnija gluma, a u operi, znamo da je opera notorna za to, da je jako dramatična, da su jako dramatične priče, i tu sam našla neki nivo kao glumica, da mogu da se pokažem, iskažem kao glumac, a isto tako i glas, glasovno. Pomenuli smo Šekspirova dela, dakle Romeo i Julija, Macbeth, tu su razni mjuzikli, i sve su to dela koja su na repertoarima poznatih svetskih pozorišta, i koliko je onda teško kad se nađete u toj ulozi da sebe iskažete kroz ta dela i da publici pružite opet nešto novo i drugačije ako su već navikli na neke određene modele? Pa da, ja mislim da su ta dela jako popularna baš zato što su timeless, što bi mi rekli. Vanvremenska, tako je. Ja mislim da ljudi vole te priče jer mogu da se nađu u tim pričama, i onda je bitno da se sadrži taj deo kao taj starinski, taj old school deo, a isto tako, u isto vreme, da dodam nešto novo, na primjer, što me inspiriše iz mog života, i onda to dodaje neku svežinu tom komadu. Mislim da je jako bitno da se drži, da umetnik drži i to kako se pravilo, kako se radilo, šta je bila inspiracija pre, a isto tako da unese svoju inspiraciju, jer svako živi svoj život, ima svoje inspiracije, svoje događanje u životu, i onda to kad unese, što samo po sebi unese neku svežinu. Oprobali ste se pored teatra i pred kamerama, kako izgleda ta tranzicija? Pa, interesantno, mislim, gluma filmska je interesantna i zabavna i lepa na svoj način, ali iskreno ja više volim pozorište, baš to što sam malo pre rekla, zato što je uživo, zato što imate publiku ispred sebe, i moj profesor je govorio da je publika još jedan lik u komadu, i ti svako veče je različito i drugačije, i nećeš znati kako će ispasti komad, jer je publika drugačija, njihova energija je drugačija, i to je meni izazov, i to je meni interesantno, i pravi mi taj lepi adrenalin kad stanem na scenu, jer ne znam kako će biti. Pretpostavljam da je takođe jedno posebno iskustvo rad sa decom. Jeste. I tu ste negde poznati, radite dosta sa najmlađima, crpi se dosta energije, verujem, i od njih. Pa jeste, ali ja baš volim da radim sa decom, i volim da radim sa mladim umetnicima, i mislim iskreno da je to možda čak i moj najveći uspeh, što mogu mladoj deci i mladim umetnicima koji su zaista baš ih interesuje ovo i hoće da naprave karijeru od glume, pevanja, plesa, i bitno mi je da ja mogu na jedan lep način njih da naučim i da im pokažem, da im dam svu tu informaciju koju ja imam, ali na način da se oni osjećaju i sigurno i bezbedno da probaju, da rade kako su inspirisani, i ako uspeju to, ako dođu do tog nekog nivoa, to je meni baš baš velika radost. I ukratko za kraj, gde ćemo vas u narednom periodu, odnosno gde će vas publika slušati i gledati u nekom narednom periodu, kakvi su planovi za dalje? Pa vraćam se u Kanadu, vraćamo se u nedelju, i imam do kraja sezone, do nove godine, imam u svom gradu tu u Torontu, imam da kažemo blaže nastupe, jer je to bliže, a posle za novu sezonu, posle nove godine, ne smijem ništa sad baš to da pričam, ali su u toku opere po Kanadi, po Evropi, tako da nadam se da ću se vratiti opet u Evropu, jer najviše ovde volim da budem, jer je opera nekako ovde najcenjenija, Italija, Nemačka, i eto, to su planovi. Za kraj da iskoristimo i vaše prisustvo i da čujemo šta to pripremate još za Valjevski letnji festival.
Mi spremamo, pošto naša trenutna izložba koja je postavljena, to je izložba šabačkog umetnika Dejana Ularčića Oči stvarnosti i ona traje do 15. augusta, tako da smo mi odlučili 15. augusta da organizujemo u 18 časova stručno vođenje i da to bude na neki način i zatvaranje te izložbe. Svi posetioci i građani će moći da posete Modernu galeriju od nedelje, znači tokom celog trajanja letnjeg festivala do 17. augusta. Mi ćemo raditi dvokratno, od 10 do 14 časova i od 18 do 22 časa, da izađemo opet kao i svake godine u susret svima koji žele i uveče da prošetaju i da posete Modernu galeriju. Pored već izložbe koju sam pomenula, tu je i stalna postavka naših dijela, odnosno slika Ljube Popovića sa njegovim spomenateljem. Ja moram i da iskoristim priliku i da se zahvalim Teodori, koja je mlado isto umetnici, koja će večeras da prati Draganu i Vasilicu na koncertu i koja je izašla nama u susret. Pošto je letnji period, svi su na odmorima, dosta je profesora na odmorima, mi smo dobili preporuku za nju. Ona je zaista mlada, jedna pijanistkinja koju često možemo čuti u Valjevu da svira. Ona je rođena 2001. godine i već sa 17 godina je upisala akademiju u Novom Sadu, gde i dan danas usavršava i studira. Divne informacije ste nam donela ovog jutra, dragi dame. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Vidimo se večeras na koncertu. Ja se nadam kad sledeći put dođete u Valjevo da ćete ponovo biti naš gost i da ćemo imati priliku ponovo da razgovaramo o vašoj karijeri i o svim uspesima koje postižete zapravo na svim poljima umetnosti. Hvala još jednom. Hvala vama. Hvala.